pešak može da, da izađe ispred tebe, ti autom odneseš ga, brate, znaš, ni krivog, ni dužnog, ni ti krivni, ni krivni dužan. Dobro dan, dragi gledalci, dobrodošli u moj prvi story time. Ne znam u koji žanr ovo da smestim, da li to bude komično ili tragično, smešno ili tužno, glupo ili, u stvari, ne može da bude pametno nikako, ali dobro, nebitno, znaš, suština priče je da ne znam koji žanr bi to mogao da bude. Otišao na glavnu železničku, odnosno autobusku stanicu da kupim karte za Niš, pošto sam onu prethodnu oprao, bila mi u džepu i ostala i oprala se, i ja moram da kupim novu, da puknem još 2500, ali nebitno. I vraćam se ja onda kod, ona, kako počinje u Novom Sadu bulevar Oslobođenja, ovako ima raskrsnica, znaš. Vidim preko, znaš, prva stanica koja je na bulevaru Oslobođenja, ide bus. To je bus ne lazi i staje na stanicu. I pali se semafor u tom trenutku i ja krećem da trčim. Sa one druge strane bulevara ide auto i svira. Mislim, bio je on tamo dalje, a i počeo je da svira. I ja ono, šta ću, znaš, mislim, krenuo sam da trčim i prvo što mi je bilo u glavi kad on je krenuo da svira, ne, da on ide tako, da on ide brzo, ovamo ima puno ljudi koji prelazi i da on svira da se ljudi pomere jer on ne može dokoći. To mi je prvo prošlo kroz glavu. I ništa, ja ono, kako trčim i ovako gledam ga, on bio tamo daleko, ko zna zašto svirao i kome svirao, znaš. I ja trčim ovako, krenem se i kako sam vratio ovaj pogled, devojka ispred mene. A tu je bilo, znači, krpa ljudi sa obe strane. Ja sam tako trčao, ono, i kako se okrenem, ono, bum, znaš kako sam je odneo. Znači, bukvalno, ja ovako trčim, ovako gledam u stranu i dum, znaš, I ona odleti, brate, ovako unazad. Meni prvo što mi je prošlo kroz glavu, mislim, ličilo mi je da je baba. Ja rekao, baba, znaš, pošto je bila onako mala, hladno bilo, kapuljača, sneg počeo da pada, u tom deliću sekunde, ja rekao, baba, brate, znaš, razbija glavu, ko zna šta će biti, znaš, ja ni kriv, ni dužan, mislim, nisam to namjerno uradio. Znaš, ima sad tu da se ganjam sa policijom, sa... Znaš, tu ono, mislim, znaš koliko ljudi je bilo. Mislim, blam jednostavno. I plus ovako, znaš, povredio sam je, ko zna šta će biti. I ništa, ona kako ustaje, znaš, u stvari, ona nije ona samo ustala. Ja joj pružam ruku, ono kao, i tu još neke ljudi, devojke, ne znam šta je bilo, ko je sve bio, nisam ni gledao, znaš, to je sve bilo. To se sve izdešavalo, sve što ovo ja pričam, to je u stvari bio 2 sekunde maks. Znači, cijela ova moja priča, to su u stvari 2 sekunde. Da mi neko priča, to ono, bukvalno filmska priča. Je da se to toliko brzo desi, to je katastrofa. I ja pružam ono kao, ej, izvini, znaš, i ona ustaje onako smese i odlazi. I ono, znaš, gledam šta ću, autobus tamo stoji, ona je ovamo, znaš, i ono kao, izvini, znaš, i vidim ona ne obraća pažnju na mene, ja trkam, znaš, da mi ne pobegne autobus, idem, ulazim i kraj, znaš. E sad, i onda razmišljam, znaš koliko mi je bilo krivo, brate, mili, znači, ubiću se koliko mi je bilo krivo. Znaš, mislim, nisam ono, znaš, bukvalno blam, mogla je da se povredi, i stres, šta znam. Ako gleda ovaj video, izvinjavam se, možemo izda, ili ako neko gleda, ako se prepozna u tom videu, mislim, ne dešavaju se takve stvari svaki dan. Ali razmišljam posle, zamisli autom. Znaš, bukvalno koliko puta tako ideš autom, izlaziš sa neke raskrsnice, okreneš se u desetinu sekunde. Okreneš se tako u stranu da vidiš da li neko nilazi, pešak može da izađe ispred tebe, ti autom, znaš, bukvalno ti u tom deliću sekunde prođeš ko zna koliko metara autom. Odneseš ga, brate, znaš, ni krivog, ni dužnog, ni ti krivni, ni krivni dužan, znaš, napraviš problem i sebi... Znaš, njemu, ako ga povrediš, ako ga ubiješ, ne daj Bože, znači, katastrofa. E, to je poenta priče ove i ono, znači, pazite se, čuvajte se. Nadam se da vam se svide ovaj video. Znaš, mislim, ono, teo sam ovo da kažem, da prvenstveno kao poenta, to jest kao pouka, u stvari, za to da obraćate pažnju kad vozite, jer može bukvalno delit sekunde da odnese život nekom. To. Ovo je bio najbolji mogući slučaj, da ja trčanjem udarim tako nekog, ali tako isto sam mogu i autom. Hvala što ste gledali video, lajkujte, šerite, komentarište, zapratite me na Instagramu Dule Play, a mi se vidimo u narednom videu. Ćao!